Radnički grad dobro, lepršavo, efikasno, ali još uvek nije lider Srpske lige Istok. Ambicije su jasne, plasman u prvu ligu. A imajući to u vidu, Beli nemaju pravo na grešku na poslednje gostovanje ove jeseni u Nišu protiv Sinđelića. Poraz u Bošnjacu bio je brava opomena pred ovaj susret. Cilj nam je uvek isti, a to su tri boda. Sad nama, to sam rekao i pred to gostovanje tamo koje nije dobro završeno, nama ne treba lepršavost, nego nam treba ovaj rezultat. I negde dobra i velika pobeda ubedljiva prošlo kolo, ali opet bolje je bilo da su bile dve minimalne nego ovako. Znamo sve što nas čeka, znamo da nas opet ne čekaju baš idealni uslovi za igru, a znamo da nas čeka sigurno motivisan protivnik, jedan protivnik koji ima bar u ovoj polusezoni dosta onako nestabilnu formu, igraju ono toplo-hladno otprilike, sad su iznenađujući po meni dobili ubedljivo u Moravca, pre toga su izgubili utakmicu kući gde su bili favoriti, pobedili su Jagodinu, znači stvarno jedna ekipa gde ne može unapred da se kaže da su sigurno favoriti ili nešto drugo, ali kažem, naš cilj je jasan, idemo sa tom idejom, sa tom željom, nadam se da će i želja i neki ulazak u utakmicu i pristup u utakmici biti bolji nego protiv Jedinstva i da ćemo doneti tri boda. Sinđelić ima dobar tim, ali je radnički favorit. Imaju i kvalitet, mislim, pogotovo kad napred s tim Ikićem, Stefanovićem, Skaličaninom, koji već dugo godina po ovim ligama i stvarno kvalitetan vezni igrač i to su neki igrači koji otprilike daju neku boju toj ekipi i neku donose ono što oni hoće da naprave, pričam ka nečemu napred, ali generalno ja sam rekrutujući igračima, siguran sam da imamo i kvalitet više, a ono što nije upitno i ne sme da bude upitno je motiv naš i naš cilj za koji igramo, mi gledamo da budemo najbolji, da budemo prvi u ovoj ligi. Vezista Filip Tolić ističe da su izvukli pouke iz prethodnih mečeva i najavljuje da će sa maksimalnim angažovanjem ući u ovaj susret. Sigurno da smo maksimalno spremni i motivisani i kao što je šef malo pre rekao, mnogo će biti bitan taj ulazak u utakmicu i početak utakmice. Nekoliko zadnjih gostovanja nam se dešavalo da 15-20 minuta onako uđemo slabije u meč, što nam se na kraju obilo, da kažemo, glavi u Bošnjacama, gde smo izgubili, gde smo celu utakmicu jurili rezultat. Spremamo se i nadamo se da ćemo sutra od prvog minuta ući maksimalno u meč i da osvojimo tri boda koja će nam puno značiti. Utakmica posljednje kola jesenjeg dela prvenstva Srpske ligi Istok, Sinđelić Radnički, igra se na Durlanu u Nišu sutra od 13 sati.